Dobrodošli u novo izdanje emisije Pogačaj So, u kojoj vas vodimo u svet srpskog gostoljublja i upoznajemo sa našim turističkim biserima. Ja sam Nikola, vaš domaćin na današnjem putovanju koje započinjemo u Šumadiji. Naša pitoma Šumadija lepa je u svako doba, ali možda najlepše u proleće, kada se u šljivici okite cvetom, a polja zašarene od belih rada i maslačaka. Baš po jednom takvom prolećnom danu naša ekipa je stigla u Belo Polje, selo nadomak Gornjeg Milanovca u kome porodica Janković skoro deceniju i po razvija uspešan turistički biznis. Tri generacije porodice Janković živi složno pod jednim krovom već decenijama. Na okućnici štala sa dve kravice, u toru nekoliko prasadi i ovaca, a u dvorištu travu kljuciju nezaobilazne koke. Dovoljno da porodica na stolu uvek ima kvalitetnu i zdravu hranu, a sve ostalo obezbeđivalo se radom u milanovačkim preduzećima. Nažalost, vreme tranzicije i privatizacije koje je ojadilo mnoge porodice u Srbiji nije zaobišlo ni Jankoviće, te su gotovo preko noći Svetlana Janković i njen suprug ostali bez posla. Međutim, ova vedra šumadinka, vredna kao vatra živa, nije klonula duhom, već je rešila da od svog imanja napravi magnet za turiste. Mi smo negde 2008. godine, s obzirom da sam ja radila 28 godina u firmi, kao tehnološki višak ostala bez posla. I normalno, kao i svi, gledali smo nešto još da radimo. I na nagovor ljudi iz opštine i iz turističke organizacije, mi smo ovu kuću koja je bila, ovako da kažemo, stara kuća, malo sredili i krenuli sa, da pokušamo da vidimo kako će da izgleda sa tim turizmom, normalno. Bilo je tu puno straha, bilo je, ulazite u nešto nepoznato, pa sam se plašila da li će to da krene, kako će to da ide, da li ću ja da se snađem. Međutim, hvala Bogu, evo sad, posle svih tih godina, vidim da to ide dobro i da nije loše. Za 14 godina, koliko primaju goste, kroz kuću Jankovića prošli su ljudi sa svih meridijana i, zanimljivo, imaju više stranih nego domaćih gostiju. Za ovih 14 godina ovde je malo je nabrojati ko nije od stranaca prošao. S obzirom da smo mi radili, dolazili su tu ljudi koji idu jahanje preko planina, avanturistički. To je neka agencija bila iz Nemačke koja ih je dovodila. Bili su i Švajcarci, Belgijanci, Austrijanci, Nemci, Holanđani. Ajde, sad ne mogu više ni da se setim ko. A sad ima u poslednje 2-3 godine imamo dosta Rusa, Ukrajinaca, Jevreja i normalno ti gosti stari koji su, ima i naših domaćih, ali ovde pretežno dolaze strani gosti kod nas. Kod Jankovića najčešće dolaze organizovane turističke ture na ručak ili večeru, te valja spremiti hranu za pun autobus gladnih. A na trpezi je uvek tradicionalna srpska hrana, čiji su glavni sastojci proizvedeni upravo u ovom domaćinstvu ili kod komšija u Belom Polju. A prvo da vam kažem, kod nas nema porcija. To kod nas se ne porcija. Kod nas se znači postavi sto kao za slavu i ljudi kad sedu prosto ne mogu da veruju da toliko hrane bude, da oni to sve mogu, da to njima nije određeno. Vi možete sad da pojedete ovoliko ili onoliko. Mi se trudimo ovde da spremamo onu tradicionalnu hranu da bude. Znači, u selu obavezno se nađe. Imate, ajde da krenemo. Prvo sačekamo ih sa pogačom dobrodošlice. Onda imate, znači, služimo sa slatkim. Posebno što su to ljudi iz inostranstva, da jednostavno se upoznaju sa našim običajima, pa je malo i smešno koliko oni ne mogu da se snađu sa, kad treba da se posluže sa slatkim, pa glede jedni u druge, pa šta to treba da urade, kako to, gde će kašičicu, gde će, od čega je. Onda imate, ide, znači, predjelo. U predjelu normalno, klasično kod nas, sir, kajmak, barena jaja, suho mesno, to domaće. Znači domaće, isključivo domaće. Onda imate u toplo predjelu ide gibanica, zeljanica, zavisno šta. E, onda ide u jelo, imate sarmu, kupus, zavisi šta, kome podvarak, i sezonski punjene paprike, proja. Onda posle toga imate, trudimo se da pravimo neke tradicionalne kolače, nešto što, eto, izvorno naše, da im pokažemo šta je to.
svašta nešto, salčiće, vanilice, rolate, orasnice, puslice. Kada dođu gosti iz Srbije, domaćica Ceca nema nikakvih problema da sastavi jelovnik, jer su i turisti iz Beograda, Novog Sada ili Subotice othranjeni na sličnoj trpezi. Ali kada dođu gosti iz zapadne Evrope, pa pritom i vegetarijanci, onda se šumadijska domaćica nađe u nevolji, jer je u zemlji Srbiji jelo bez mesa uvreda za gosta. Pa ipak naša otresita Ceca je i tu položila ispit, pa su se, na primer, pohovani cvetovi zove ili bagrema pretvorili u vrlo hvaljene specijalitete. E, to je tek bio poseban izazov za mene. Pa sam ja onda prvo počela da sakupljam neke recepte vegetarijanske, a ono, pa sam onda razgovarala sa starijima, pa sa bakom, pa pitam, ma kako ste vi spremali ta posna jela bez mesa i to, dajte mi neki taj stari recept da napravimo nešto, pa će to da bude i kao vegetarijansko. Mogu da vam kažem da sam se snašla u tome. Tamo može tu da se napravi uhuhu, pa čak i mi smo voleli da jedemo, recimo, pljeskavice od koprive. Fantazija, fantazija. Imala sam i neki ljude koji su me naučili, oni su učili to preživljavanje u prirodi i imali su puno tih recepata iz prirode. Pa smo onda miši posakupljali, za takve ljude spremimo, pa ostavimo pečurke razne vrste, pa onda imate, recimo, jedan specijalitet šumsko pile. Pa znat kakva je ta pečurka kad se spremi šumsko pile, oni ljudi nisu znali da li je to meso, da li je to pečurka ili šta je. Za goste iz razvijenih zapadnoevropskih zemalja koji su odavno izgubili svaku vezu sa prirodom i kupuju gotovo plastično voće i povrće u modernim hipermarketima, pravi je doživljaj i ono što je nama sasvim uobičajeno, da sami sebi uberemo voće ili povrće za obrok. Recimo, mi imamo plastenik u kome proizvodimo paradajz, papriku, luk, krastavce, sve je to domaće. I znate, kad oni tu sede i kad vide da ja odem da berem i dođu da beru sa mnom, verujte da mi je se dešavalo da ljudi ljube onaj paradajz. I onaj miris, one loze od paradajza uzima i kaže, po 20 godina nisu osetili takav miris od tog paradajza. Kad on vidi sam da ubere tu i da može da ga pojede na licu mesta, onda vide da se tu imamo domaće koke, domaća jaja. Onda vide normalno svinje, spremate meso, znači krave od kojih pravimo sir, kajmak, kačkavalj, zagibanice za sve što se koristi, eto sve. Pokazala nam je Ceca i knjigu utisaka u kojoj su na bar desetak jezika napisane samo reči hvale za ovu porodicu i gostoprimstvo koje ih je dočekalo u Belom Polju. Ono što su svi isticali jeste osjećaj dobrodošlice i topline kakvu ljudi doživljavaju samo kod najbliže rodbine. Ja sam jednostavno imala isto tako jedan intervju gde sam rekla, mi ljude dočekujemo srcem, mi smo takvi i mi ne znamo drugačije. I mislim da ljudi prepoznaju tu srdačnost, s obzirom da mi radimo mnogo sa strancima. Slobodno mogu da kažem da oni svi kažu da nigde takvog gostoljublja nema kao što je kod nas u Šumadiji, verovatno i u celoj Srbiji, ali Šumadija je nešto opet. Ajde malo da nas naglasim. Kad dođu strani gosti, oni, ja mislim da nigde nema ukus takav hrane kao što ima u Srbiji. Oni se oduševe prvo našom kuhinjom. A da vam ne pričam koliko, mislim da su oni zaboravili tu toliku bliskost među ljudima, da oni to osete ovde. Mislim da to nigde ne mogu da osete tako. Kod nas, kad vi sačekate nekog širom otvorenih očiju i otvorenih malte ne ruku, onda znači i oseti se čovek kao kod svoje kuće. Mi smo imali, recimo, iz Beograda su bile dve, ajde, devojke, da kažem devojke, nisu devojke, ajde, malo su, starije devojke. One su bile i tako da je, kad su pošle kuće, one su plakale. I ova je jedna rekla, ja nisam imala utisak da se nalazim kod vas u gostima. Ja kao da sam bila kod moje bake. Ja ne mogu da verujem da je meni bilo sve dozvoljeno, sve na dohvat ruke, sve jednostavno kao da sam došla kod moje bake, pa me ta moja baka sačekala i dočekala i sad kad idem, kaže, kao da idem od roda rođenog.
Iako su svoju ponudu koncipirali prvenstveno na jednodnevnim turističkim turama, Jankovići imaju i nekoliko soba za goste koji žele da duže borave u ovom prelepom kutku Srbije. A svi koji ovde dođu osjećaće se kao da gostuju kod rodbine. Tako smo se i mi osjećali kod ove srdačne porodice. U prethodnih nekoliko izdanja našeg serijala otkrivali smo vam lepote Knjaževca, koji je postao ozbiljna turistička destinacija od kada je otvoreno skijalište na Staroj planini. Obično tim putem od Knjaževca ka Jabučkom ravništu i ski stazama turisti samo prozuje svojim kolima, žureći ka krajnjem odredištu, a mi preporučujemo upravo suprotno, da vozite polako i otkrijete još neka skrivena čuda Stare planine. Od Knjaževca do ski centra ima nekih 60 km dobrog puta koji vodi obroncima Stare planine i kroz sela koja se još nisu uključila u turističku ponudu ove varoši. Jedna od njih, Donja Kamenica, udaljena je svega 20 km od Knjaževca i zbog njega je vredno skrenuti sa zacrtane rute i to iz tri razloga. Najpre u zgradi nekadašnje zadruge u centru sela, sada je turistički infocentar prepun suvenira i informacija vezanih za nekadašnju planinu Balkan. Turistički infocentar evo radi već 2 godine i putnik dobronamerni koji krene na planinu može da svrati da dobije sve potrebne informacije šta sve može da obiđe na planini. Takođe suveniri i da dobije letke, kažem, sve smernice koje su potrebne da ne ispusti nešto zanimljivo. Druga znamenitost Donje Kamenice je upravo naša sagovornica Ana, koja je pre 4 godine napustila rodni Zaječar i posle nekih životnih lomova ovde u selu našla novi dom i što je još važnije, novu karijeru kao kreatorka i tkalja unikatnih ženskih šalova. U Kamenicu je dovela ideja da u svoje šalove utka i kožu koja se nekada ovde, baš u zgradi zadruge, prerađivala. Nažalost, zbog loših poslovnih okolnosti, radionica za izradu kožnih predmeta se ugasila, ali je zato Ana ovde stvorila svoj šareni svet. 2018. sam došla prvi put ovde i eto, taj moj utisak, taj moj osjećaj kad sam ušla u ovo selo, kad sam prvo videla crkvicu koja je bila pod snegom, pa zatim kad sam ušla videli ste prednji deo suvenirnica, odnosno infocentar i onda ovo je bila radionica sa 7-8 radnika koji su šili, onako jedna pozitivna atmosfera. Upoznala, kažem, Oliveram i eto, on je ponudio meni saradnju. Međutim, za par meseci on je, nažalost, morao da zatvori svoju reciku, a igrom srećnih okolnosti, nažalost i tužnih i srećnih, ja sam ostala da čuvam sve ovo i da razrađujem tu neku moju priču i priču za celu ovu opštinu, zato što je ovo zaista predivno mesto na zemljskoj kugli. Za sve one koji nisu imali prilike da uče latinski jezik, naziv Aninog ateljeja je egzotičan i bez nekog smisla. Međutim, čak i površni poznavaoci govora starih Latina znaju da rara avis znači retka ptica. I to ime ima mnogo veze i sa autorkom, ali i sa njenim delima. Naime, svaki Anin šal inspirisan je nekim retkim primerkom pernatog sveta, a priznaćete da je i žena koja napusti urbanu sredinu i stan sa parnim grejanjem, da bi ložila decenijama stari kotao u nekom selu Bogu iza leđa jednako retka zverka. Vreme je pokazalo da za kreativnost, rešenost umeće, pa i za uspeh nije bitno gde živite, već šta imate u duši. Sve te vrline kao voda nađe svoj put. Svim ljudima da se snovi ostvaruju ako zaista čista srca želiš, jer meni se, umesto, mislila sam da ću svojim tkanjem ići ka većim gradovima, a ja sam došla u Donju Kamenicu, ja kažem i za 7 gora, i ostvarila svoj san, to je da moje tkanje dotakne modnu pistu. Znači, 2020. u doba korone, ja sam dobila poziv da učestvujem na digitalnom Fashion Weeku, tamo je bio digitalni, ali, kažem, prosto, eto, nije bitno gde ste, bitno je da verujete ono što radite i da idete ka tom cilju i to se desi potpuno onako, taj neki čaroban trenutak.
sada Ana sanja velike snove. Najpre da svojim šalovima obavije čitavu planetu, a da pre toga u Kamenici kupi 100 godina staru kuću i pretvori je u prvo turističko domaćinstvo u ovom selu. Umeđu vremenu svoju veštinu tkanja prenosi i na mlađe naraštaje. Sad trenutno su mi na edukaciji dve devojčice iz sela, što mi je jako drago. Baš sam onako presrećna i odlično im ide. Mina već kašala onako četvrti po redu za celu zimu, znači za 6 meseci. Očekujem da se pridruži njena sestra. Znači, vole bih da radim letnje možda kolonice edukacije za omladinu, za strance. Ovdje dolaze i stranci, Česi su se raspitivali da li ću neki workshop da radim. A što se tiče konkretno mog tkanja, vola bih naravno, pošto sam se uputila ka toj modnoj pisti, da to ipak pređe i granice naše zemlje i da prosto se nađe na modnim revijama. Ja se nadam da će sva ova situacija sa koronom i sa, nažalost, i trenutnom situacijom u Ukrajini i Rusiji, da pomenem to, da će sve to da se smiri, da ćemo živjeti u miru i da će, eto, tkanje dobiti ceo svet. A zapravo najveća turistička atrakcija Donje Kamenice je ona zbog koje turisti skreću s puta i dolaze u ovo selo, pa i Anina telje, jeste neobična crkva, koja se ne zna tačno ni poreklo, niti graditelj, a obiluje silnim umetničkim čudesima, kakvih nema u drugim bogomoljama Srbije. Nalazimo se ispred crkve Presvete Bogorodice. Datira s kraja 13. početak 14. veka, mada meštani misle da je možda čak i starija 3. četvrti vek, jer ovde gde stojimo, ovaj centar sela zove se Bair, nalazi se 70 neistraženih grobova. Tako da je misterija koju ona nosi, a to je da se ne zna ko je vlastelin, da li srpski ili bugarski vlastelin Mihajlo, možda se baš nalazi ovde ispod nas. Crkva Presvete Bogorodice je vrlo specifična, ona je biser Timočke eparhije, ukras i knjaževačke opštine i ovog sela i planine, zato što po arhitekturi ona je mešavina romanike, gotike i moravske škole. Znači, spreda liči na francuski zamak, a sa druge strane liči na hrišćanske crkve iz 14. veka. Takođe je specifična po tome što ima sprat, a na spratu postoji freska Svete Petke obnaženih grudi, što je, ja mislim da je, i ne postoji, ili je jako retki prikaz. I takođe postoji prikaz svetih ratnika Teodora Tirona i Teodora Stratilata zagrljenih na konjima. Takođe, ono što sam čula od turista, pošto tu prolaze raznorazni ljudi, znači od umetnika pa do istoričara i to je informacija da misle da ona spada među par mesta gde prevladava vizantijsko plavo. Znači, kažu da ima na Hilandaru, Sopoćanima, u Studenici i eto, Donja Kamenica, znači nijanse vizantijsko plave boje. Ona je inače bila 50. godina bez krova, restaurirana 85. a neverovatno koliko su se freske očuvale. Zbog svega toga, meštani Donje Kamenice sve više veruju da je upravo u turizmu šansa da njihovo selo živi i počne ozbiljnije da zarađuje. Do pre 12 godina, koliko sam ja čula, bila je u Rastinju. Onda je teta Merinka, ovde su bile smeštene izbjeglice, pa je čovek počeo da raščišćava, pa onda teta Meri koja je počela da sadi cveće. I onda je, kažem, opet pominjem, doba korone, naši ljudi su je otkrili od kad je krenula korona. Više stranaca je bilo do 2020. I tako da ja mislim da je ovo ogromni potencijal, jer zaista je, kažem, već je zovu srpski Notre Dame na mrežama, a da ne pričamo o tome šta ona može da povuče, upravo ovo što ste pomenuli, a to je da razvoj turizma, što je jako bitno za istočnu Srbiju, za knjaževačku opštinu koja je inače prepuna predivnih reprezentativnih momenata, što na planini, što u samom Knjaževcu, kažem, ovo mesto je, eto, crkva, turistički infocentar, radionica, ljudi koji mogu da svoje proizvode, ja se nadam, u nekom trenutku prodaju turistima, domaća hrana. Kada napuste Donju Kamenicu, turisti kojima je krajnja destinacija skijalište na Jabučkom ravništu u podnožju staroplaninskog vrha Babin Zub, obično putuju do velikog sela Kalna i tu skreću levo ka ski centru. Međutim, mi svima predlažemo da umesto toga nastave pravo još par kilometara ka Pirotu, jer je tu, pored samog asfalta, fantastičan vodopad Bigar,
koji svakako valja pogledati. 7 kilometara od sela Kalna na putu prema Pirotu nalazi se hidrografski spomenik prirode Bigar Potok. Samo ime Bigar Potok potiče u stvari od imena sedimentne stene koja se nalazi u njegovom koritu, a koja se naziva Bigar. Prava je atrakcija za sve posetioce, od izvora do ušća u Stanjinsku reku nalaze se tri vodopada, a u gornjem slivu, u gornjem toku potoka nalaze se kaskadna jezerca koja su, kada je lepo vreme, tirkizno plave boje. Turisti veoma rado posećuju ovo mesto, tako da je turistička organizacija opštine Knjaževac pre nekoliko godina obeležila pešačku i biciklističku stazu u dužini od 3 km, kako bismo ovaj biser prirode približili što više svim turistima i posetiocima. Poseta vodopadu Bigar je interesantna u svako doba, i leti i zimi. Preko leta ovde je često velika gužva, što lokalno stanovništvo koristi za dodatnu zaradu. U potoku se hladi pivo i sokovi, a na tezgama sve džakonije staroplaninskih domaćica. Čak i kad je hladno vreme, kako je nas pratilo, ovde možete da kupite po koji delikates, kakvih sigurno u našim velikim gradovima nema. Bavimo se proizvodnjom domaćih proizvoda, tradicionalnih proizvoda, sve po starim receptima. Od proizvoda imamo širok asortiman proizvoda, najpre da krenem imamo 5 vrsta rakije, rakija od dunje, rakija od kajsije, rakija od šljive, od viljemovke, viljemovka kruška. Veoma interesantan proizvod je ova rakija od divlje jabuke. Zatim imamo od ostalih proizvoda matični sok od aronije, sirup od aronije, kupinovo vino. Onda imamo sirup od crne zove, od bobica zove, to je veoma jak antioksidans, spada u klasu sa aronijom, možda i bolji od aronije. Onda imamo sirup od maline, sirup od višnje, sirup od dunje, sirup od jagode, sirup od kajsije, sirup od koprive i kivija, to je jedan veoma interesantan proizvod, prirodno je, to je vitaminska bomba. Onda imamo sirće od divlje jabuke. Od ostalih proizvoda šta još imamo? Imamo ajvar cepkani, ajvar mleveni, to je onaj tradicionalni što se cepka rukama. Ovo je mleveni ajvar slatki, imamo ljuti ajvar, imamo džem od malina, imamo marmeladu od čipuraka, imamo tutti frutti džem, jedan veoma interesantan proizvod koji je od 5 vrsta voća. To je nešto fenomenalno. Još je mnogo priča o staroplaninskom kraju i njegovim čudesima ostalo neispričano. Zbog toga smo novo viđenje sa našim divnim domaćinima iz turističke organizacije Knjaževca zakazali već za ovo leto. I to bi bilo sve što smo vam pripremili za ovo izdanje emisije Pogača i so. Do narednog viđenja želimo vam sve najbolje.